Pokušajte da se setite koje su teme obeležile naš klubski fudbal u poslednjih godinu dana i vidjet ćete da one imaju najmanje veze sa onim što se dešava na terenu. Ne pamtimo velike pobede, već recimo napad na sportskog direktora Partizana Miloša Vazuru. Nažalost, među tim ružnim slikama je izborna skupština Partizana na kojoj smo videli vređanje do granice fizičkog obračuna. Iz nekoliko pokušaja izabran je novi predsednik kluba Milorad Vučelić, čovek koji je dobro poznat javnosti već više od 20 godina, sa kojim bi imala naravno i druge teme za razgovor koje nemaju nikakve veze sa sportom, ali ovoga jutra ovde kao predsednika Partizana. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro i bolje vas našao. Dobro, hajde da krenemo od toga. Evo, Večernje novosti pre neki dan su imale vest o tome da ste prijavili policiji nepoznatu osobu koja vas je pratila, slikala ulaz gde stanujete. Sada recite mi šta je razlog toga? Da li ste dobili odgovor iz policije? Pa ne, to je u svom slučaju neobičajeno da neko iz svih uglova slika ulaz u zgradu, a s obzirom na situaciju neku i s obzirom da sam ja, kao što znate, dugogodišnji novinar, zatim glavni urednik pečata i odgovorni pečata, i ja sam to smatrao i posle moje komšije koje su tu bile to prijavile i meni prijavile. I da ne bi oni to prijavljivali, dakle, policiji i to, ja sam naravno prijavio. Oni su to istražili, pokazalo se po njihovom mišljenju da to nešto nije što je vezano za neku opasnost. Konstatovali su ko je čovek, završili razgovor s njim i ostale svoje dužnosti i verovatno to drže pod nekoj vrsti, su stavili ad acta ili su kontrolni registrovali. Nisu dobili nikakve pretnje ili... Ne, nije. Znate kako pretnje? Preteruje se s tim pretnjima. Ja sam dugo novinar. Vi ste me sad pomladili pa ste rekli 20 godina. Znaju. Ja se bavim ovim poslom 40 godina i nešto. Uvek je bilo nekakvih pretnji. Ja sam isto dobijali, ne samo ja, nego kad smo bili urednici studenta, tad smo dobijali, pa smo dobijali i u NIN-u, i u politici, kad sam bio i na televiziji, uvek ima neki. Jeste dobijali pretnje prema što ste izabrani za predsednika fudbalskog kluba Partizan? Pa ja ne. Ne, ja neposredno ne. Dobro, ali zašto je inače taj izbor predsednika fudbalskog kluba Partizan praćeno sa toliko tenzija? Evo, zaista mi smo gledali to i posmatrali i gledali kako jedne druge vređate. Zašto se sve to... Ja nisam nikog vređao. Bio sam nekad prinuđen da odgovorim po nekom gorkom reči, ali da vređam, nisam nikog vređao. Bio sam, pošto ja znam da je većina tih ljudi velika, voli Partizan samo na način na koji, znate, uvijek postoje sumnjivi način i ljubavi, kao i u odnosima među ljudima i ženama i muškarce, tako i među ženi i muškarce. Ovdje je bilo, ima zaista interesa puno i bilo je određenih, jeli, naravno, političkih uvijek implikacija nekih, da neko vrši neku funkciju i da imate funkcije, a pozivajući se na režim i na, naravno, visoko pozicionalne ljude u režimu, pozivajući se pokušava nešto da prekim putem reši. Pa ova strana koja je izgubila, sad koja više nije strana, nego su ostali partizanovci također koji su ostali vladu. Oni su se pozivali na koji režim? Ovaj vladajući? Pa naravno, uvijek se pozivaš na te, da pozivati se na bivši je nešto što nije kurentno. Ali se da je to neko rekao, da je to neki veliki interes i onda kad to proverite, kad to imate situaciju u kojoj to vidite, vidite da je to lažno, to nije tačno. Onda to naravno splasne i onda dok se ne obnovi neka nova situacija. A naravno tu postoje interes i želje i znate šta, vidite se, ljudi se kandiduju stalno za radne stvari za koje znaju da rade i koje, a onda je stvarno jedna pogrešna slika da se kad se bira uprava Partizana se bira sportski direktor i trener. Ne bira se sportski direktor i trener. U istoriji Partizana ima samo jedan igrač, to je Ivan Ćurković koji je bio predsednik. Drugi su sve ljudi bili od onih generala koji su bili do privrednika uspešnih. Tako da... Dobro, ali evo, upravo prema onome što pišu mediji, treće osnovno tužilaštvo je dalo nalog policiji da proveri navode krivične prijave koje je podneo bivši fudbaler i nekadašnji sportski direktor Partizana Nenad Bjeković, da je rekao da vi niste izabrani na legalan način, da nije bilo kvoruma. Sada, da li vas je policija kontaktirala i kako odgovarate na te tužbe? Pa ne, znate kako... Onda čovjek da podnese krivični prijav, Bjeković, nažalost, je već jedna njegova tužba je odbijena. To je jedan potez
očajnika koji pokušavaju da urade nešto što je roše i ružno. Nema od toga ništa, pošto tu nema ništa što je bilo nelegalno i što nije saobraženo svim ranijim izborima i pravilima koje postoje. Stvar je potpuno legalna. Ovde nastaju najveći problemi kad pokušate da napravite što je više mogućeg nešto legalno. Ne samo u fudbalu, svud. Kad probate da radite nešto legalno, od naplaćivanja ne znam, nekog poreza i prebacivanja iz sive zone do legalnog poštovanja statuta, tad nastaju najveći problemi. U kombinacijama se uvek zadovolji više interesa i onda se, a kad je legalno nešto, onda imamo probleme. Onda mi recite, ko su Uroš Mijatović i Bojan Išić? Kako su se njihova imena našla među delegatima? To su navijači koji su birani isto, koji svi na zborovima navijača. Kako su navijači? Su oni predstavnici navijača? Svi delegati Skupštine, dobro, po statutu postojeće, biraju se na zborovima. Evo, kako su oni postali delegati? Pa izabrani na zboru. Kao svi koji su, svi delegati u Partizanu, sve Skupštine, tako je, su birani na zborovima koji su podeljeni na navijače, na sportske radnike, zaposlene. I to je jedan običaj način. Ali odakle oni? Da li Uroš Mijatović neko ko navija za Crvenu zvezdu? To vas pitam zato što mediji su objavljivali njegov Facebook profil i stiče se upravo takav utisak. Kako se našao među oni? Velibor Vasović je igrao za Partizan pa je prešao u Zvezdu. Pa čekajte, oni nisu niti bivši igrači. Pa Bijeković postoje slike koje je bio zvezdaš. Koje je bio zvezdaš, koje je bio Partizanovac. To se menja, nije to kao vera. Gospodine Vučilić, oni nisu bivši igrači. Ne. Bili se kao navijači. Imate, sad vam kaže, imamo iz kruga zaposlenih ljudi koji su kao zaposleni. Ali oni nisu niti bivši igrači, niti privrednici, niti javne ličnosti. Navijači su. Navijači. Pa su oni predstavnici navijača. Pa nego šta? Pa čekajte, da su predstavnici navijača, 4 od 5 predstavnika navijača nisu se pojavili na toj sednici. Pa neki nisu, neki jesu. Nisu se pojavili ni ljudi koji rade kao treneri u omladinskoj školi, oni se nisu pojavili. To je problem, što se nisu pojavili ljudi. Ljudi koji se kunu da je Partizan strašno važan i to nisu se pojavili. Znate šta? Ne pojavljaju se poslanici u Skupštini. Pa ništa. Pa jedan put Skupština rasturana zbog toga što nema, naša narodna Skupština, što nema kvoruma. Je prekidano glasanje. Je se uvelo u Skupštinu poslovnik... Dobro, kako su ova dvojica postala ljudi koji odlučuju o predsjedniku fudbalskog kluba? Mogao je neko drugi dođe da odluči. Ne, nije to pitanje. Pravo pitanje je zašto se u sportu primenjuju politički metodi opstrukcije. Kad neko primeni opstrukciju, on je ušao u političke vode. Dobro, pričat ćemo o tome. Prvo mi odgovorite na pitanje. Kako su ovi ljudi postali neko ko odlučuje o tome ko će biti predsednik fudbalskog kluba Partiza? Ne, nisu oni 33. Oni su prvi. Ja sam 33. Zašto postavljati ljudi su došli na Skupštinu? Ko su ti ljudi? Pa izabrani navijači ljudi. Kako su izabrani? Pa ne znate vi polovinu navijača. Znači li vama neka druga imena? Zašto insistirate na dvojici ljudi? Možete i nekim drugim insistirati. Možete insistirati na nekom stotom. Dobro, ja vas pitam baš za njih dvojica, je to interesan. Pa ja vam je ovo teći put. Kako su oni izabrani? Pa na zboru. Kako na zboru? Objasnite mi. Kandiduje se na zbor, skup, dođe 40, 30, 50 ljudi, glasa i izglasa njegov predstav. I vi hoćete da kažete da su oni predstavnici navijača? Oni su članovi Skupštine Partizana. Kao i ja sam član Skupštine. I ja sam tako izabran. Kako se postaje član Skupštine? Evo kako vam sad kažem. Na izborima. Tako je regulisan ustav. Nema tu nikakve tajne. Ne znam zašto me pitate stvar koja vam ja objašnjam peti put. Pa zato što... Pa ne postoji statut. Da upravo bez njih ne bi bilo kvoruma. To znači da ne bi bilo izabrani za predsednika. A zašto ne bi bilo kvoruma? Možda... Nisu oni 33. Ja sam 33. Odakle vi znate da su oni 33? Kad zbrajamo, možda sam ja taj 33. Možda sam ja mogao jedan kvorum. Oni su došli na Skupštinu i ispunili svoju obavezu skupštinsku. Kao što svako ko želi da bude... Pitanje pravo je, zašto na dva saziva Skupštine, zašto su na prvi saziv Skupštine došli neki pijani ljudi koji su pravili incident, a zašto na dva sledeća saziva Skupštine, oni koji su najviše tražili Skupštinu, nisu došli? To je pravo pitanje. Naravno, pravo pitanje, vi imate pravo na pitanje ovo, a ja vam kažem šta je pravo pitanje. Ne pita se neko zašto je neko u sali, nego zašto 31, dva puta nisu u sali, a nekima je to radna obaveza. Da li je interes da to unapredi ili ne? Da li poslanici kad dolaze u bilo koju skupštinu, pa ne dolaze dugo i prave obstrukciju, da li oni čine nešto dobro ili drugi čine nešto loše? Dobro, ali zašto onda potpredsednik kluba Vladimir Vuletić je odbio da da, recimo, blicu listu sa imenima članova skupštine? Što
istine. Pa dobro, zašto se ne da... A što bi dao Blic? Dobro, zašto evo nama, medijima, svim medijima, zašto se to ne objavi javno? Kako, objavi se, postoji javno. Ne objavi se, ne postoji javno. Postoji, kako ne postoji. Pa kako znate da ta dva imena kad ne postoji? To su jedina dva imena za koje ne postoji. To su jedini što postoji. Znači vi možete da dobijete. A što se ne interesuje neko za ove koji nisu došli? Da ih pita neko zašto nisu došli. Mislim, to je valjda pitanje. Ali to je pitanje više ad acta. To je pitanje Skupštine, pitanje koje je minulo. Kad se bude za 3 godine i 6 meseci ponovo konstituisala Skupština, onda će ta, ne skupština, nego izbor predsednika, on će to biti... Dobro, vi ste spremni da date tu listu sa svim imenima, članovima? Postoji ta lista na sajtu ili negdje postoji. Mislim, ne znam to. Postoji sigurno. Zašto ne bi dali? A odakle znate ta dva imena? Pustite se odakle ja znam. Pa niste tajno... Ne, kakav ste došli? Dalo vam službu državne bezbednosti? Ko vam dao to? Dao vam ja ili... Možda vam da, ja ili Vazura? Koji? Profesor Vuletić. I kako ste došli do toga? Tekim tajnim operativnim radom? Ne, to svud piše. Dobro. Hajde da se dotaknemo i afere majice, gde su igrači izašli u majicama sa likom ubijenog Aleksandra Stankovića. E sada, igrači izlaze na teren sa majicama, vi i sportski direktor Miloš Vazura idete na sahranu, daju se čitulja. Da, šta Partizan duguje Aleksandru Stankoviću? Pa znate kako, fudbala nema bez navijača. Mi, kako izgledaju navijači, to ne znamo ni mi, ni ne znaju glumci u pozorištu. Kad se ugase svetla, oni ne znaju kako izgleda njih. Ne znaju pevači na koncertu. Ja sam bio u subotu na koncertu Londonske filharmonije u Frankfurtu, u staroj gradskoj operi. Možda je tamo bilo 20 ili 30 možda ljudi koji su za nešto osuđeni ili neke finansijsku i to ko to zna. Njima se dirigent svima klanjao kao svima u publici. Ljubitelji su muzike, a možda imaju neke druge sklonosti koje mi ne znamo, koje su kriminalne. Tako i kod fudbalera. Imate navijača. Bez navijača stadioni deluju sablasno, oni navijaju. Oni nisu nikakvi ljudi koji su sami po definiciji kriminalno postavljeni. Drugo, prema navijačima, pa nisu kriminalno, mi ne znamo, nisam ja za personalne kartone, niko ne gleda personalne kartone igrača. Pa znate kako, evo sad kada otvorimo novine, pogledamo čitulje, sigurno sam da tu ima i veliki broj onih ljudi koji navijaju za Partizan, pa ne vidim baš da Partizan daje čitulje svaki dan svim navijačima Partizana i da se ide na sahranu i tako dalje. Prvo, izvinite, ja bi sahranu saučešće majci. Ja nema ni jedne majke koje ja ne bi izjavio saučešće ako sam tog čovjeka znao. Ako sam tog čovjeka znao i video i bio je navijač Partizana. Dok vi ste poznavali tog čovjeka? Vidio sam ga u 2 navrata ili 3 u ranijih godina. U zadnje vreme ga nisam video. Znao sam ko je. Njegova majka je ugledni zdravstveni radnik. Privržena. Zašto je na Ivanjici? Šta je problem? Znači, vi ste otišli tamo privatno. Pa moji su preci išli informbirovcima kad je bilo teško odlazili. Čekajte, samo vas pitam. Vi ste išli tamo privatno? Ja ne mogu ići privatno. A onda zato vas i pitam. Pa nema veze, ja bi ovaj saučešće i privatno i zvanično. Isto je. Isto je. I u ime Partizana i u svoje ime. Ja bi to izjavio. I zašto ne bi? Čovjek je navijao 5 ili 6 godina, bio vođa navijača. Šta Partizan duguje Aleksandru Stankoviću, pa onda ceo klub ide na sahranu? Duguje navijanje. Ne ide ceo klub. Išao ceo klub. Išao neki igrači su išli. A zašto ne bi išli? A zašto ne bi išli? Ne vidim zašto. Pa kako poruka se šalje, gospodine Vučeliću? Poruka takva da javnost je upoznala. Kad je neko ubijen, javnost je upoznala. Javnost je upoznala Aleksandra Stankovića nakon onog snimka. I šta? Smrt njegova je, zbog toga je njegova smrt. Prvo, nemojte da vičete. Pa čekajte. Znači, možemo normalno da razgovaramo. Ja razgovaram samo normalno. Druga stvar, dozvolite da završim. Ne vrtite pitanje. Ne vrtim pitanje. Ja vam kažem, otišao sam i u svojstvu predsednika Partizana i u ličnom svojstvu da odam, da izjavim saučešće majci i odam poštu ubijenom mrtvom čovjeku. Zašto su išli Miloš Vazura? Miloš Vazura iz istih razloga. Iz istih razloga kao ja. A Saša Ilić, igrači su koji su nosili majice, oni su imali možda i razlog više. To nema ništa. Ja ne vidim... Kako ne vidite, gospodine Vučeliću? Dakle, to je čovjek koji je povezan sa narkoklanovima, sa trgovinom drogom. Otkud ja to znam? Kako ne znate, to smo svi imali prilike da pročitamo, da vidimo, bio je osuđen na 5 godina zatvora. Kad je mrtav bio?
Ne, poslovno prebijanje, to je bilo svim novinama. Pa ko je zaduženo za izvršenje krivičnih sankcija? Ne, ja vas pitam kakvu poruku vi šaljete time? Najlepšu poruku, najlepšu moguću poruku jednog ljudskog čina u jednom trenutku smrti. Niko s njim nije učestvovao ni u kakvim poslovima. Partizan nije deo njegovog poslovanja, deo njegovog života kao navijača. U delu njegovog, kao koji je navijač, ima skrivene, prave, namere, mane i tako dalje. To nije što bi trebalo znamo. Da, ali nisam videla da i drugi navijaju, pa nije Partizan tako reagovao i trčao na sahranu. Pa znate kako, Partizan je recimo loše reagovao kada je političkom kampanjom zbog ubistva Borisa Tatona kriminalizovana čitava južna tribina i kada je na silu iz političkih razloga žutog režima i Borisa Tadića, 14 ljudi... Dobro, sad ne pričam o tome, molim vas. Ne, pričam, vrlo precizno pričam. Dozvolit ćete da ja malo... Evo, izvolite. Dozvolit ćete malo da ja znam nešto moram da... O nečemu mogu da pričam. I osuđeno je 14 ljudi, mladića, da su ubili. Cezara Julija nije ubeo nožem onoliko senatora. To je nemoguće. Osuđeni su ljudi kojima je pisao saobraćajni milicioner kaznu. Još uvek ti procesi traju. Vidimo nova suđenja. Učinjena je ogromna nepravda. Mnogo momaka je otišlo u zatvor. Treba biti obazriv, otišlo u zatvor. I sad imaju u svom dosijevu, imaju i to da su bili u zatvoru zbog učestvovanja u teškom krivičnom delu ubistva. Da vam ne govorimo navijačima, vi hoće da ispravi Partizan nešto. Ne, mi ćemo da ispravimo što možemo. Od Arkana do zvezdinih navijača, do incidenata koji se diše, do Borisa Tatona, to postoji previše dugo. Ne može fudbalski klub da reši takva pitanja. On može da doprinese rešavanju tog pitanja. Pa kako vi doprinesete rešavanju? Mora da reši društvo. Dobro, ko je dao majice igračima? Majice su igrači sami odlučili da naprave i te su iste majice vratili navijačima. Kad su ih izneli na teren, one su sve te iste majice. Pa ko im je donao te majice? Pa navijači. A navijači su donali majice. Ali je upravo, to sam rekao dosta 100 puta, mi na to nismo ni uticali, ni na bilo koji način. Dobro, i to je dobro nešto iz vašeg ugla, to što su navijači nosili te majice. Pa što da ne? Nema tu defanzivan stav. Ja ne razumijem zašto, ja uopšte ne razumijem, ja razumijem tendenciju da se nešto dovede u pitanje, u nekako, to razumijem, ali ne razumijem preko razumnih granica. Zašto nije to prvi put da navijači nosi? Pa nije prvi put ni da navijači upadaju u slučionice, pa da maltretiraju igrače, pa da repetiraju pištolj. Nije prvi put da se provlači to da navijači vode klubove, a ne upadaju. Nama nisu, ali dešavalo se zaista. Ali to, ja mislim da to nije pitanje za klubove, nego pitanje za policiju, za tužilaštva, ovo ste malo prepomenuli. I ne samo to, ja mislim da celo društvo, ja mislim da neku... A te šta, ljudi se tuku u parlamentu, kao što ste vidjeli juče u Ukrajine, neko nekog pljusnuo. I kod nas je to bilo, u našim parlamentu. Tuku se na koncertima, tuku se posle, ne tuku se samo na fudbalskim utakmicama. Dobro. Moram da vas pitam, odakle vi u fudbalu? Evo, vi ste izdavač novina i evo, rekli ste koliko se već dugo bavite, u prošlosti ste bavili politikom. Šta su vaše kvalifikacije da vodite fudbalski klub? Pa ja sam imao jedan deo mog života, sam bio sportski radnik, što bi se reklo. Ja sam bio član uprave Partizana 90. godine, jedno 5 ili 6 godina. Član upravnog odbora, sam bio predsjednik Rukometnog saveza Jugoslavije, pa Rukometnog saveza Srbije. Uzeo neku, kao takav, neku bronzanu, 3. mesto na svetskom prvenstvu, sred bombardovanja Srbije. I bio sam pristavljen. Onda sam pozvan od... 2014. godine na inicijativu niza mojih prijatelja da se prihvatim te funkcije potpredsednika. A ko vas je pozvao? Pa prijatelji moji koji su te i sportski, pre svega sportski prijatelji, moji lični prijatelji koji su bili već krenuli da se angažuju u Partizanu i onda su smatrali da treba tu nešto promeniti, napraviti bolje i ušao sam bez nikakvih velikih pretenzija. Bio sam na mestu potpredsednika i nisam imao nikakve pretenzije da budem. Dobro, i kada se neko kandiduje za predsednika, recimo nekog velikog evropskog kluba, on obično iznese plan, program, obećanje šta će raditi u narednom periodu. Kako je vaš plan i obećanje? Pa jednostavan je plan. Mi moramo samo da izvršimo jednu potpunu, pre svega naša koncentracija mora biti, sad imamo to već napravljeno, da imamo 22 igrača u potencijalu i da imamo 3 golmana, što je uslov za trening. Stvorili smo dobre uslove, bavit ćemo se omladinskom školom, popravljamo rad, to se već desilo
u ovom ići na jednu finansijsku konsolidaciju sa pretenzijama, naravno, da je obezbedimo nama prihod od Evrope koja je ove godine izostala. Prošle godine je bio prilično velik, prošle godine je bio gotovo 7 miliona. Dakle, to je i da počnemo da gradimo u ovom mandatu internat, da bi mogli da kompletiramo vodinsku školu. Kako je finansijsko stanje u klubu? Gde ćete pronaći novac osim pored javnih državnih preduzeća? Pa novac se postiže preko sponzora, jeli, kad je privreda jaka, to je relativno lakše. Zatim prodaja, pa vi ne gledate pokazatelje javne, očigledno ne pratite javne pokazatelje, vidite da privreda popravlja svoje stanje, imamo rast koji će biti preko 3% i tako dalje, da ja očekujem da će tu biti naravno i neki drugi prihoda, ne samo ovih. Zatim to je Evropa. I treći izvor prihoda, naravno, je prodaja igrača. Dobro. Transferi igrača, tačnije. Transferi igrača, dobro. Nadam se da će ti igrači se prodavati neko prošle godine, danas se igrača bez obeštećenja, kao što je bilo, pa da Partizan ne može da do toga dobije. A to su isto ti argumenti kao istraživačkog novinarstva, to je koje je što. To stvarno, tu nema, ali to bavljanje na taj način istraživačkog novinarstva, to je pre svega čista laž. Drugo, ako nije laž, onda je poluistina. Oko igrača bez obeštećenja. Neće, koji bi klub, zašto bih puštao neko bez obeštećenja, sem onda kad se pokaže da taj igrač neće da igra. Ili mu istekne ugovor. Kad mu istekne ugovor, on je slobodan igrač. Zašto? Ali to sad... Pa dobro, imali smo taj slučaj s Andrijom Živkovićem. Mislim, gde je njemu istekao ugovor, pa se tu napravio veliki propust. To je sve prethodni, to je sport. To je sve desilo se pre 2-3 godine. I mi smo samo dočekali te posledice toga. Mora se, a drugo da vam kažem, evropski propisi o tome su tako podešeni da je Srbiji namenjeno da bude kolonijalni privezak. Baš kao što je Srbija i u evropskim integracijama kolonijalni privezak. Znate, kažu u Evropi, kažu mi smo zamoreni, kaže već proširivanje, i mi smo zamoreni našim integracijama. Takvi su propisi postoje. Da je Srbiji namenjeno da bude kolonijalni privezak za proizvodnju jeftinih igrača. Dobro. Koliki je dug Partizana? Biće manji nego, ja mislim da će biti manje nego što je bio 15, nego što smo ga nasledili tad. Biće manje od 15 miliona. Ja po onim pokazateljima koje sam ja video... Koliko je trenutno to sada? Biće, to je u budućnosti. Koliko je trenutni dug? Postoji još jedan mesec. Pa, ja mislim da će biti za milion manje. Da ćemo uspjeti da smanjimo dug na milion. Dobro. Kolika je vaša plata u klubu? Sedeći na ovom mestu, gospodin Vazura je rekao da je 138.000 dinara. Moja? Ne, njegova je plata bila 138.000 dinara i kao član uprave još 4.000 evra. Kolika je vaša plata? Nemam ja platu nikako, kako da postoji. Pa nema plata ni jedan član upravnog odbora, niti predsednik upravnog odbora. Nema platu, niti kao predsednik sportskog. Kako nema plata? Gospodin Vazura je gost ovde kod mene, pa mi je rekao... Vazura je direktor, Vazura je generalni direktor. Dobro, koliko su troškovi rada uprave kluba? Pa sad dovemo da kada je tačno, ja vam sad završim računom, ćemo da... Znate kako, uprava kluba, pre svega, to su plate igrača, koje su najveća stavka. Zatim su plate zaposlenih, zatim održavanje. Mi imamo održavanje, imamo prednost sportski centar, teleoptik, to su prilično veliki rashodi. Tu ulaze sve selekcije, zamislite vi u toku dana morate poslužiti, ne znam, 200 obroka, morate 200 mašina. Ali nećemo sad da zalazite u te detalje, mene interesuje uprava kluba Partizan, koliko im je plata. Pa kako može? Pa nikada. Dobro, gospodin Vazura ima 4.000 evra. Pa gospodin Vazura je zaposlen, je direktor kluba, ima zaposleni. Članovi upravnog odbora i uprave nemaju nikakve plate. Niti postoji i nisu imali. Ni pre nas, ni sad. Pa da čekajte, pa zašto onda tolika trka i borba ko će biti predsednik, ko će voditi klub? Pa nije mala čast voditi Partizan. A to je zbog časti, aha. Pa kod mene je zbog časti. Pošto plate nema, a neko možda ima neke druge ideje. Znate, kada se 2009. godine kandidovao za predsednika Real Madrida, Florentino Perez, on je morao da garantuje da može da obezbedi 60 miliona evra, da bi uopšte mogo da se kandiduje. Sad, naravno, Partizan i Zvezda nisu ni Real Madrid, ni Barcelona, ali da ne bi trebalo da onaj koji hoće da vodi klub da se kandiduje, da može da obeći, da obezbedi novac. A to govorite o privatizaciji, govorite, kluba, šta? Ne, govorim da neko ko dođe da se kandiduje na mesto predsednika, evo sad on... Da, i kažeš da ja dajem 10 miliona. Ako nađete takvog i za 5 odmah ima, ja ću se potruditi da bude izabran. Pa čekajte, zašto? Zašto da ste vi spremni na recimo svojom imovinom da garantujete za sve poslovne odluke Partizana? A što bi ja garantovao svojom imovinom kad ja ne donosim poslovne odluke? Te koje su bile. Zašto bi ja to radio?
Zašto se ponašate kao da ne znate da živite u jednoj zemlji koju ja jako volim i u kojoj to nije realno što vi govorite? A zašto postavljate... A šta je realno, gospodine Vučeviću? Realno je ovo se dešava, realno je da se popravlja, realno je bilo da je Partizan zaradio prošle godine, eto 6-7 miliona zaradio u ovom. Realno je da to možda ponovo zaradimo, realno da izgradimo taj internat, da napravimo tu omladinsku školu, realno je možda da popravimo stadion, realno je da se po Srbiji poprave te livade na kojima se igra stadion. To je realno. Pa dobro, realno je da Partizan je u dugu 15 miliona, da je 11 igrača bez obeštećenja otišlo, da navijači vode klub, da upadaju slučionice. To sve nije tačno. Čekajte, pa kako nije tačno? Hajde da pričamo sad ono šta je realno. Vi sad izgovarate jednu seriju neistina, da duguje toliko Partizan, on najmanje duguje. Banja Zvezde 5 puta i 4 puta, najvažno. Duguje, smanjio svoj dug, u zadnje 2 godine, smanjio svoj dug i smanjivaće ga dalje ako bude igrao u Evropi. Dakle, to je 11 igrača, kojih je 11 igrača? Otišao je Živković, zna se sa lošim ugovorom, kako sve znate, s tim Partizan nema veze, ili ova uprava nema nikakve veze, već 2,5 godine nema s tim veze nikakve. Igrač su otišli koje treneri više nisu videli, kojima su sekli ugovori. Otiće sada Grega Balažić. To su sve onako neke priče, to je jedan negativitet koji mediji u jednoj kampanji isijavate. Sve ovde, to je inače i princip i vaše kuće i ne samo vaše, da sve što je svaku oazu smisla, svaki pokušaj da se nešto uradi, nailazi na destrukciju. I vi se idealno uklapate, ne mislim vi lično i vi lično naravno, uklapate u taj model. Sravniti sa zemljom svaki... Ne, grešite. Pa očigledno ne gledate program N1 televizije. Ali mi objasnite... Ja vrlo pažljivo gledam vas. Klubovi su u velikom minusu. Svi vodite ratove da vodite klubove. Pa i EPS je u minusu. Pa šta ćemo? Pa i Srbija je u minusu. I to lažno minusu. Niti ovo u minusu, niti ovo u minusu. Tako i ovo, niti ovo u minusu. Sa 2-3 prodaje igrača, sa jednom Evropom, taj minus se rešava. Dobro, kajde vidimo onda taj, evo spomenuli ste na početku razgovor, uticaj politike na sport. Koliki je uticaj politike na sport? Mali, nažalost. Mali. Trebalo veći? Mali, treba veći. Zato što je to što ovde, s obzirom na našu državu i tako dalje, ne mogu da važe na broj navijača, na ligu koja nije atraktivna, na ovo, na ono, a Srpska mora da pomaže se država futbala. Ne može futbol da se ugasi. Mora da se igra i s Javorom u Ivanjici, da se igra i u Radničkom, da se igra u Gornjem Milanovcu, u uslovima, da se igra u Surdulici. To je. To je možda nekomercijalno, ne privlači toliko publiku i zbog toga se mora to podržati. Evo reprezentacija postiže, evo vidite uspeh. Kad se uloži neki konstruktivan napor, ali čemu služi? Ovo sve što se radi u fudbalu medijski, to je jedna kampanja da se ukine fudbal. E sad, kampanja, dobro. Pa ako nema Zvezde i Partizana, znate kako, ako nema Crvene Zvezde i Partizana, ja mislim da nema futbala, 70% nema futbala u Srbiji. Dobro, zašto političar jure do upravama sportskih klubova? Pa ne jure, Aleksandar Vučić je zabranio svojima, vi ste videli da je premijer još pre 2 godine i 3 zabranio svojim članovima svoje stranke, funkcionerima svoje stranke, da obavljaju funkciju u klubovima. Pa dobro, možda je zabranio da li je ovde bio sad rat, eto, sami ste rekli na početku, između jedne struje, druge struje. Pa dobro, to su minorni... Novaka Nedića, koji je blizak. Ne znam ja, ne bi ja upotrebljao, mene me to interesuje, ali to su nisko rangirani funkcioneri, dakle, nisu to funkcioneri, nisu to ni predsednice vlade, ni ministri. Sekretar vlade, pa dobro, nije baš nisko rangirani. Pa nije, pa to je službenik, znate. Službenik. Pa ima službenika mnogo to, ali znači da to nije visoko rangirano i nema pravu svoju funkciju, nema funkciju, nema... Pa jeste, dobro, nema, naravno. Neko se meša navijanjem, neko se meša neki drugi način, to je druga stvar, ali je zvanično. Ali politika, upravo zbog takvih stvari i politika trebala, vlada, trebala da se više meša, ne da se meša u sastav igrača, u ovo i ono, nego da se meša upravo da obezbedi što... Evo, mi nećemo uspeti ako ne renoviramo stadione, to je tema prava. Mi nećemo moći da igramo evropske utakmice. Pa čekajte, to treba više da se meša to u vreme kada ste vi bili visoki funkcioner SPS-a, pa je predsednik fudbalskog kluba Partizan bio premijer, Mirko Marjanović. I mešao, i dobro je bilo. I to je dobro bilo. Pomagalo se,
Napravilo se, Partizan je bio imao razgranat u sistem firmi svojih od kojih se finansirao. Partizan bi izgradio stadion od tadašnjih para da nije bilo žutih i koji su to, jeli, onemogućili, zabranili. Srbija bi sad imala još jedan stadion koji bi zadovoljio sve evropske kriterijume. Zečević je tada, zajedno sa Mirkom i tom upravom koji jeste, završio i gotovo zatvorio i finansijsku konstrukciju i sve druge građevinske komunalne stvari. Dobro. Pa je politikom usvećeno. Politika na taj način ne bi trebala. Dobra, kako sada, kad kažete uticaj politike, samo mi jasnite da je postojao taj uticaj, pa su se ljudi pozivali na... Uvijek se pozivaju. A na koga su se onda pozivali? Pozivali se na partiju Broza, na Slobu, na... Dobro, ne, mene sad interesuje. Na koga se sada... Pa uvijek na Vučića. A, na Vučića. Pa na koga drugog bi se pozivali? Na koga bi se drugog pozivali? Da bude ubedljivo. Mislio se šta, koga se pozovu? Se pozovu na Jadranku Joksimović ili šta se pozovu na koga? Ministra Antića ili se pozovu na Dačića. Dobro, da li ljudi u klubovima je najveća prepreka u procesu privatizacije sporta, kao što je to rekao u Skupštini Srbije premijer Vučić? Najveće... Da li su ljudi u klubovima tu najveća prepreka? Ne, to je naprotiv. To je pogrešno. To prvo nisu... Treba nađu model privatizacije, to je dragoceno. Ali to samo treba da... Ja mislim da bi taj ko nađe taj pravičan proces za to treba da dobije neko veliko priznanje. Ne na ovo Nobelovu nagradu, ali neko veliko, bar regionalno priznanje da primeni neki od tih modela, da primeni na Srbiju, tu politika treba da se umeša i jedino ona može to da reši. I to je put za rešenje tih problema. Zar nije privatizacija klubova rešenja? Pa to je, pa to govori. Mora zakon da se donese, da se naprave prave procene, da se vidi šta će, da se napravi jedan veliki stadion još, pa da se onda stavi ovo sve na pravo mesto. I tako. Ima niz pretpostavki koje treba. Ja nemam model privatizacije nikakav ni u glavi oko to kako bi to izgledalo. Mnogo teškoća ima i nije čudo što premijer od toga ustukne pred tim problemom, jer to je priča veliki problem. U ostalom, mi, kao što vidite, ne možemo da rešimo pitanje vlasništva, politike i novosti, a ne politike, a ne tribu. Dobro, i kad bi se desila ta privatizacija kluba, onda sigurno ne bi se birao predsjednik na ovakav način. Pa ne, pa naravno. Dok, bit će na ovaj način. Dok bude. A kad dođe neko da to kupi, ja ću biti vrlo zahvalan, možda ću biti isto u upravi. Dobro, koliko smo daleko od toga da Partizan i Zvezda, recimo, igraju u UEFA-inoj Ligi šampiona, kao što je to Dinamo i Zagreb? Pa ja mislim da Zvezda je igrala i kvalifikacije. Mi smo bili na pragu prošle godine da igramo. Igrali smo u Ligi Evrope, igrali smo. Dakle, bili smo na pragu i eto, da je tom nesretnim jednim tim porazom. Jeli, porazom mi smo protiv Bate Borisova, tom neiskorišćenim šansama, ostali bez Lige šampiona. Ima šanse i Zvezda i Partizan da igra u Ligi šampiona. Ja mislim da će neko od ova dva kluba sledeće godine igrati neko u Ligi Evrope, neko u Ligi šampiona. Ja sam da ćemo igrati u Ligi šampiona, Zvezda u Ligi Evrope, ali iako bude obratno, dobro je za fudbal. Dobro, hoćete na kraju sezone da se pravdate zašto su komšije bolje ili ćete se hvaliti šampionskom titulu? Pa, bit ću spreman da odam priznanje komšijama što ne bi voleo, a i oni će, ja se nadam, i meni odati priznanje i Partizanu ukoliko mi budemo prvi. Borit ćemo se da budemo, naravno, Partizan uvek mora da se bori da bude šampion i borit će se svom snagom da bude šampion. I to je jednostavno tako. To je Partizan najtrofejniji veliki klub, Zvezda bi rekla isto, najtrofejniji veliki klub. I to su jedine prave, velike utakmice. Evo sad se meni je drago da se tom pridružuje Vojvodina, neko po svom kvalitetu, ali nema. To su veliki derbi i velike utakmice. Fudbal tako postoji. Gospodine Vučeviću, hvala mnogo što ste bili gost Novog dana. Nadam se da ćete sledeći put kad budete bili gost, da ćete doći odgovarati na neka druga moje pitanje, na druge teme. Hvala vam. Milorad Vučević, predsednik Fudbalskog kluba Partizan, bio je gost u Temi jutro.